Miljana Kulić se naljutila na Eda tokom njegovog izlaganja. Voditelj Milan Milošević ušao je večeras na velelepnu imanju Šimanovcima kako bi se odigrala vanredna emisija Pitanje gledalaca. Jedno od pitanja stiglo je za Edisa Eda Fetića. Zašto toliko deluješ potišteno, glasilo je pitanje. Možda se nisam još našao ovde, neke stvari napolju nisam uspeo da pozavršavam. Došao sam ovde kao pao s Marsa. Mislim da ću se uklopiti, da je sad okej, rekao je Edo. Ja ne znam, malo mi se čini da se pogubio. Takav nije napolju kao bubica je neka. Treba da bude konkretniji, deluje kao da je tek ustao zbunjeno. Napolju tera inat, gasi telefon. Ne može da mi mafija ovde kao napolju, tako da mislim da je to odlično. Verovatno i do mene, nadovezala se Dragana. Deluje te prisnije za stolom, verovatno zato što nije Tomović tu, prokomentarisao je Milan. To, rekao je Edo. Njega je sramota od nas ovde, njega je sramota da ozvaniči vezu nije usredsređena na njega, ubacila se Marija Kulić. Tokom odgovora došlo je i do rasprave sa Miljanom Kulić zbog toga što je otkriveno da je Edo rekao Dragani da ga Miljana poljubila u usta, zbog čega je Kulić je odlučila da prekine komunikaciju sa njim.